Fondacija Alek Kavčić nastavila je promociju svog programa Besplatni udžbenici za sve tribinom u Pirotu. Ne politički, bar s moje tačke gledišta, mi ovde govorimo o udžbenicima i sada da ovo ne bude neka stranačka priča, morate da razumete da u nekim gradovima gde gostuje tribina, to tribinu organizuje vlast, dakle SNS ili SPS, u nekim gradovima tribinu organizuje kao ovde, je li tako, to je lista Srbija protiv nasilja. Mi smo potpuno, nam je potpuno svejedno ko organizuje, mislimo da je ova priča od nacionalnog značaja, bitno je da đaci dobijaju udžbenike besplatno. Fondacija za sada, navodi Kavčić, ima udžbenike samo za osnovnu školu. Sredstva donatora se ulažu, kaže, u pisanje udžbenika koji se potom objavljuju na internetu. Svako dete, svaki roditelj, ukoliko ima mobilni telefon ili računar, može da dođe do udžbenika. Štampane udžbenike isto pravimo, regularne, povez u boji, s tim što ih ne prodajemo s profitom, nego ih prodajemo po klot ceni štampe, čisto da to ne bi, da ne bismo ušli u minus. To je, navodi, cena od 200 do 300 dinara po udžbeniku, odnosno, navodi primer, komplet za prvi razred je oko 2000, za peti ili osmi razred oko 4000 dinara i to je, kaže Kavčić, pet puta jeftinije nego inače. Obrazlaže digitalne izdanja tako što smatra da internet treba da služi deci u obrazovne svrhe. Imaju i interaktivne udžbenike. Udžbenici jesu besplatni na internetu, ne samo u PDF formatu, već i u onom interaktivnom formatu gde učenik može preko interneta, preko telefona, kompjutera da uđe u udžbenik, lista ga, popunjava, dobija povratnu informaciju šta je tačno, šta nije tačno, šansu da ponovo pokuša i tako dalje. 3% svih udžbenika koji se koriste u osnovnim školama u Srbiji trenutno su udžbenici ove fondacije, navodi Kavčić. Dodaju, u nekim školama se koriste samo za neke predmete, u školama u nekim opštinama se, kaže, u potpunosti koriste udžbenici ove fondacije.